Pratite najnovije vesti televizije Metropolis. U beogradskim menjačnicama već nedeljama za prave dinare možete pazariti falsifikovane evre. Falsifikovani, lažni evar, razlikuje se od pravog po tome što ćete, ukoliko njime pokušate da platite stanarinu, doživjeti prilično neprijatno iznenađenje. Vaša gazdarica stručnjak je za otkrivanje falsifikovanog novca i ukazat će vam na naizgled neprimetne razlike između prave i lažne novčanice. Lažni evar, menjačnica koja vam ga je prodala, neće primiti nazad, već će naprotiv odmah pozvati policiju koja će vas privesti zbog posjedovanja falsifikovanih evara. Dok vi organu gonjenja objasnite otkud, kako i kad, eto vas već iza rešetaka. Tamo vas čekaju krupni, ćelavi i malo ljubavi i pažnje, željni robijaši, koji će sa simpatijama posmatrati vaše plave uvojke, zgodno telo, vitak stas. Kada se konačno utvrdi da ste nevini, iz zatvora izlazite sa jednom jedinom namerom. Osveta. Sputajte to. I pronađite u sebi ponovo ljubav prema svemu što vas okružuje. Falsifikovani evar tako postaje simbol vašeg spiritualnog preporoda. Hodajući Beogradom u večernjim časovima, svetlost koja iz vaše aure izbija, asocira prolaznike da pomisle da ste hodajuća reklama. Prilaze i interesuju se, a vi im uz osmeh poklanjate i zrno onoga što se u drevnom upadiši čakramu nazivalo ekija. Sve je više Beograđana sa falsifikovanim evrom u novčaniku. Ako nas to ne vozdigne, ništa neće. Pratili ste najnovije vesti televizije Metropolis, ostanite i dalje uz naš program.